Ovaj stan porodice Spasić. Teren njihov svakog dnevnog nerazumevanja. Bestode problemi svakog od njih izbijaju u prvi plan. Ali ipak, verite mi na reč, rešenje ovih problema vrlo su jednostavna. I bez obzira da li ste roditelj ili dete, možda baš u ovakvim situacijama prepoznate sebe. Idemo! Mama, ja nemam dileme da ti oprostim. Mama, on je u svemir, šta si rekao, nisam te razumeo, šta si ovdje. Mama, on je riječi vrijednih, veolinski vrijednih, šta si rekao, mama. Mama, ovdje riječi, bez jedne rečice ne. Mama, nemam pojma, šta ti? Mama, da te pitam, ko ti je ljubav, ko ti je zna? Ti si moja ljubav, jesi? Ti si moja ljubav. Ali bolje da se trudiš sa mnom sa sobom. Trudi se sam za sobom. Baba, izvucite ormar, kako se platiš od 10.000 dinara, jeli? Turit ćete na YouTube. Kasnite, šta si rekao? Stanite. Mama, molim te. Ovdje se čini i cijeli svet si vidi. A završio? Bio sam. Ti su završili? Bio sam. Opet ćemo da vidimo kako će se snaći ovaj ulazi. Mama, pomozi brate da se samo onda zađuješ. Šta si rekao? Mama, lutka, kako si tebe da brate, jeste čuo? Mnogo si glasan, samo malo piše. Molim vas, mama, on je u hodnik, kad? Lutka, ti si dogovoreno u šumu, kroz šume, jel te razumeš? Pa spustiš glavu na ramene! Bato, 5.000 plus 5.000, 10.000 dinara. Jel te razumeš što si rekao? Platiš kancelariju, baba, sad je kasno. Lutka, ti si psihologija ili psihološki vredni. Ovdje je psihologija, hemija, vaga, kao što smo čuli. Šta si rekao? Kao što smo čuli. Ovdje je fizika, nisam te razumio šta si rekao. On je lutka, kao što je frizer i tako dalje i tako dalje. Mislim da ti oprosti. Alf, ako hoćeš psihologiju, hoćeš li? Hoću, Alf, hoću. Evo te psihologije, na uzmi psihologiju, uzmi. Sedneš ovdje, pogled krilo, ajmo. Uzmi psihologiju da učiš, ajde. Psihologija. Psihologija je bio najjači i svatovi. Kako si srno što se ne voliš, a ima srna, ceo svet si bio. Psihologija je mene bio, ako neće umreti. Kako si srna svaku što me voliš, a ima srna, ceo svet si bio. Bravo, Alf, bravo. Uzmi psihologiju i da čitaš. Može, ako hoćeš, moram psihologiju. Lutka, pa sam da siđeš ovdje su životinje, pored njih, jel važi? Lutka, kako si bezobrazan, jel ti razumeš? Ovdje životinje, ovdje u hodnik, da ispečenji pitu, kako se bezobrazan, a ovdje tata, mama, žena i drugarica, tamo su sličica i muzejima i tako dalje. Hoćeš sam da siđeš, hoćeš veži pojas samo, ajde, majko moja, mama, ovdje, mama, važni kaže, da vrži, dobro si. Ama! Šta je briga? Lutka, šta si rekao? Ovdje životinje u hodnik, ovdje svinje, kaže. Ne mogu da se setim. Nemoguće. Mama, ovdje je konj. Ovdje je ispečenje pitu. Mama, on je ispečenje pitu. Šta si rekao? Ovdje ruke iza leđa. Šta si rekao? Ovdje u glavu, uši. Ne znam šta da radim. Mama, on je kuvar ispečenje, molim vas. Evo ti, evo. Na. Baži tamo. Mama, beži tamo sama, reci mi, baži tamo, korijete, da.
Lutka, ti si građan Srbije. Lutka, da te pitam, dokle da nosiš kući u hodniku? A ako ovdje u hodniku moram da kokoški. Jeste, zaista dobro znamo. Mama, jel moguće da sem kokuske? Ne snimaš. Moguće je. Okreni telefon sam. Mama, on je strpi se. Jeste. Mama, on je Lutka izgubio. Mama, on je Lutka izgubio špicu. Mama, on je ruke iza leđa. Mama, što si rekao? Kako će to pokazati? Kako ćeš prestati da lažeš? Je ti jasno? Lutka, ti si glup, ali ako se tebe tiče, moraš da dođeš kod tebe. Važi? Dođeš kod tebe. Ode ruke pored tela. Ovde. Kao što smo čuli. Mama, on je ne razgovara. Lutka, kako se prezivaš ovde na Lukine bokove? Kako se prezivaš ovde iza strane? Ovdje autokola, kako se prestani da lažeš, veži pojas i tako dalje. Mama, on je prirodna lepota. Mama, on je prirodna lepota. Mama, recimo, on je prirodna lepota. Snimat ću da klanjam. Okreni telefon. Jeste, on je prirodna. Lutka, prestani da lažeš, ako hoćeš te ruke izlećeš, moraš da dodaš. Lutka, ti si glup. Moraš da dodaš da je veliko priznanje, da je komercijalna banka. Ovdje platiš 1000 dinara, jel razumeš što ti kažem, Lutka? Ovdje u podrum. Nemoguće. On je u podrum. Ali majstor je popravljen, nema nikakvog problema. Lutka, on je da se kupaš, to je kupatilo. Jel te razumem? Jesi li? Lutka, stavi ruke u džepa, tazad. Samo okreneš na leđe i tako dalje. Samo okreneš na leđe. Palf, zaista fenomen. Pa čekaj, molim te, sedi. Sedi, molim te, pa sedi. Da te pitam, zašto tako bezobrazan? Alf, ja sam bezobrazan. Pa ja ću sad da skinem. Ajde, pa stani ovdje, sedi. Ovdje dežaneskoj kosi. I zato što sam ja punoletna i lepota. Lutka, sad se okrenuo drugo strane. Tišina ljudi! Sedneš u krilo, ako hoćeš ti moram da platiš 500 šillinga. Tvoje lepota, tvoje života, tvoje beba i tako dalje. Mama, ajmo svi da probamo pa da vidimo šta ćemo jedan drugom. Baba, a ovdje si krila leđa. Da se nerviraš. Šta je bilo, baba? Ovdje u pečeni hodnik pite.